ovo je pravilno za njega. Tako ovo je. Ovde. Radovan kad je to se borio... Bilo je drugčije. Da. Bilo je drugčije. A on da istera moje unuce odavde. Kako sme? Kako sme? Ja vas pitam kako sme? Ne sme. Ne sme. Pa to je zajedničko, to je naše, pirotsko. Naše, na svako, da. Na svaku reč zvaću policiju, pa ne zove. On misli da se mi bojimo policije. Čekajte, pa to je zidano ranije, nemačka donacija, pralipe je to radio. Donacija samo za pojedini. Pa vrtić ne radi više. Ne za ujedinjenje, nego za pojedini. Zašto ja da platim vrtić kad može ovde da ide? Tako je. A od kad ne ide? Ne radi. O, to davno ne radi. Dugo vreme ne radi, zato što su pojedinci na vlast. I ovo je loša investicija. Zauzeli prostoriju bez bitke, bez borbe.